Ako hoćeš da budeš srećan jedan dan, kaže stara poslovica iz Gruzije, onda se dobro napij. Ako želiš da budeš srećan godinu dana, zaljubi se u lepu ženu. Ali ako hoćeš da budeš srećan celog života, onda pi dobro vino sa starim prijateljima. Možda se sreća sastoji u tome da na vreme prestanemo sa trkom za srećom. Da stignemo do života pre no što nam lekari zabrane pušenje, alkohol, hranu, kupanje, sunčanje i ljubav. Tako je govorio Momo Kapor.